Pomaže Bog svima, dobrodošli. Elem, otvaram 15. sednicu, već smo toliko imali, 15. sednicu odbora za pravosuđe, državnu upravu, lokalnu samoupravu. Konstituje koliko prisustuje? 9, je li tako? 9 ulogovanih. Mislim, svako ima kvorum, ali ako neko nije ulogovan, nek se ulogovan. Trenutno, znači, 9 ulogovanih, što konstatujem da su ispunjeni uslovi potrebni za rad i za punovažno odlučivanje. E, na današnjoj sednici prisustuju predstavnici Ministarstva finansije, predstavnici Republičkog sekretarijata javne politike, ali mislim da pozvani su svi bili, ali da. Dobro. E, sad, pošto mi ovako zadovoljstvo pozdravim, evo, gospodin Inoslav Kekić, je tako, odlično, pomoćnik direktora Republičkog sekretarijata za javne politike, a za ovu sednicu predložen je sledeći dnevni red kojim je dostavljen u sazivu, razmatranje predloga zakona o registru administrativnih postupaka u načelu, da budem iskreni, meni ćete malo pojasniti čemu to sve služi, i tačka 2, utvrđivanje predloga odluka o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Lazarevcu. Od 15. aprila je dopis 2021. godine. Molim članove i zamenike članova odbora da se izjasne da li imaju neki predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda. Ako nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Umeđu vremenu još 2 su se ulogovali, tako da imamo 11. Zaključujem glasanje. Za 11, protiv niko. Konstatujem da smo usvojili predloženi dnevni red i da je to bilo jednoglasno. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o registru administrativnih postupaka u načelu. Reč dajem gospodinu Kekiću, predstavniku predlagača. Izvolite. Samo morate da se, morate se preko računara prijaviti. Vezano za predlog zakona o registru administrativnih postupaka koji je danas na prvoj tački dnevnog reda, mogu da kažem da je cilj vlade pre svega bio da 2016. 31. decembra je zaključkom započet rad na tom registru. Bio je cilj da na jednom mestu bilo koji privrednik ili građanin može da pronađe svaku uslugu javne uprave, odnosno administrativni postupak koji se sprovodi, i usvajanjem ovog zakona stvaraju se pravni uslovi u tom smislu da se takav registar uspostavi i podigne portal. Trenutno u tom registru ima popisano oko 2730 postupaka koji su uglavnom odnose na privredu, i zbog toga je zakonom predviđeni rokovi u kom trenutku će koji postupci biti dostupni, to je u prelaznim i završnim odredbama, te bi po usvajanju zakona i stupanjem na snagu zakona portal bio podignut praktično prvog dana, jer je i on pripremljen, i bili bi dostupni u početku svi ažurirani postupci. Trenutno stanje je 1320 ažuriranih postupaka od strane organa javne uprave, 86 organa javne uprave učestvuje u tom procesu, i krajnji cilj je da taj registar do 2025. obuhvati sve nivoe vlasti, od republičkog, pokrajinskog do lokalnog. Tako da bi praktično na najviše do 3 klika svaki građanin Republike Srbije mogao da dobije punu informaciju o tome šta mu je za određeni postupak potrebno, odnosno koja je suština tog postupka, koju dokumentaciju treba da preda i naravno u kom roku može da očekuje da će organ postupiti. Takođe, preko samog registra i portala njegovog, koji će biti na portalu e-uprave, je omogućeno da se podnose primedbe, sugestije i tako dalje, te ovim zakonom i upućuje se na nadležnost upravne inspekcije ukoliko organi ne postupaju u skladu sa onim što je propisano i onim što su predstavili na jedinstvenom prozoru za sve građane. Tako da je suština ovog zakona prilično mali u tom smislu da se stvori pravni osnov kako bi takav registar mogao da zaživi. Takođe, posredna funkcija registra jeste i da se unapredi razmena podataka među državnim organima, i od početka 2017. kako se radi na optimizaciji postupaka, postignute su uštede od 32 miliona eura na godišnjem nivou za privredu, ukidanjem i optimizacijom postupaka. Na ovaj način vlada omogućava da se sveobuhvatno sa jedinstvenom metodologijom pristupa u pojednostavljivanju i smanjivanju troškova što privredi, što javnoj upravi u tom smislu u postupanju. Imate još nešto? Ništa, zahvaljujem. Elem, ja sam moram da vam kažem, sve ovo je jako lepo, ali prosto moram da lično nešto da vam kažem. Sve je to fino i digitalizovana uprava i ja sam apsolutni pristalica toga, ali način na koji to država predstavlja narodu je katastrofa.
Evo, sad vi ovo što ste nama rekli, da pojasnite to starijem nekom čoveku, on pojma nema, znači to u životu ne bi se snašao. Da ne govorimo o portalima ove elektronske uprave i sudskih ovih portala, tu Sveti Petar ne može da se snađe. Tako da bih vas zaista zamolio, ako možete to da nekako približite narodu, da koliko toliko se to uprosti, da ljudi shvate šta mogu da urade, jer ovako, evo i mi koji smo, ajde da kažemo, neka savremenija generacija, pre neki dan sam banalan primer, teo sam prijavim dete za vrtić, pa to je, ceo dan sam se maltretirao kod toga koji dokumenti, kako to prijavljujem, to je katastrofa kako je na samom sajtu stavljeno i kako je to predstavljeno ljudima, tako da bih zamolio da ako možete neku i reklamu ili marketing ili šta god je, da približite ljudima, to uopšte to postoji. I dalje ljudi vole papir, vole da čekaju redu, tako da bi bilo jako lepo da to malo približite građanima. Ima li neko nešto da kaže? Ne, samo da pitam. Koliko ljudi ćete zaposliti na ovo? Nije predviđeno zapošljavanje. A nije, zato ste ju napravili ušte koje ne postoji. Odavljeno nije bi. A inače je pripremljena cela kampanja, pripremljeni su kratki filmovi, meni je žao što ovom prilikom nema tu mogućnosti da vam pokažem kako je izgleda portal, jer je praktično omogućeno je da na četiri načina pretrage, odnosno ključnom reči, praktično kao kad čitate novine preko svoje mobilne aplikacije, da jednostavno po ključnoj reči vi dođete do postupka koji vam je potreban, da ga jednostavno izlistate, da ako nećete na takav način tražite, ako ste navikli da vam tu uslugu pruža Ministarstvo financija, vi ukucate Ministarstvo financija, izlistaju vam se svi postupci koji su u njihovoj nadležnosti. Nakon toga imate takođe po ključnoj reči da izaberete i kada dođete na stranicu gde vam je postupak, tačno imate navedeno koja dokumentacija u kojoj formi, kako treba da se preda. Neće svi postupci biti digitalizovani, mi smo uspeli za ovaj period, poslednjih godinu dana, 27 usluga da stavimo na portale uprave koji se odnose na privredu i to su prve usluge. I sada bi trebalo do kraja ovog meseca, narednih 30, da u tom sklopu malo sporije ide zbog toga što stići će vam i zakon o izmeni zakona o pečatu, jer neki organi neće dok elektronski pečat ne bude u potpunosti definisan, da krenu u pružanje elektronskih usluga i u tom slično. Nije krajnji cilj isključivo digitalne usluge, nego je krajnji cilj informacija za sve usluge koje nisu digitalne, a njih će biti u par nekih narednih 5 godina sigurno većina, i naravno da mogu da obave one koje su digitalne na samom portalu. Možda se nismo razumeli, morate shvatiti jednu stvar. Znači, običan čovek, imate gomilu ljudi, ne znaju SMS poruku pošalju, a ne šta je digitalna uprava ili šta je... Znači, vi morate ljudima da približite da to uopšte postoji i da mu bukvalno nacrtate kako se to radi. A gomila ljudi pojma nema, ne znam ni da postoje ti portali, a zaista može da bude od velike koristi. Mislim da bi morali da povedete kampanju bukvalno od vrata do vrata, da idete narodu da objašnjavate to postoji, možete to tako da rešite vaš problem, a ne da dolaze u opštinu da čekaju po ne znam koliko sati za jedan papir i takve stvari. Znači, ljudi još uvijek, imate gomile, ljudi još uvijek ne znaju da mogu krštenicu i državljanstvo da preko laptopa da izvuku, a ne da idu da čekaju. Tako da mislim da bi tu morali da mnogo više radite na toj kampanji. U budućnosti. Pa da. Dobro, ništa, ako nema, ili ima neko nešto da kaže? Ništa ako nema, stavljam na glasanje ovaj predlog i molim članove zamenike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za 10, 1 nije glasao. Tako da konstatujem da smo... Pa dobro, sad šta je tu? Konstatuje da smo usvojili, eto, bio bi taj 11. glas, ali eto, vidite šta je digitalna uprava, to je to. Šta da vam kažem? Da smo podigli ruke, gotovo je. Da, ništa, potrebno je da odredimo izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine. Da li ima... Evo, ja Đorđe Dabića predlažem, a sad... A? Ako hoćeš? Mogu ja, ali možda neko drugi isto da je. Hoćeš da budeš izvestilac? Ništa, Đorđe Dabić, ja predlažem da bude. Ko je za? Stavljam na glasanje. Ko je za? Zaključujem glasanje.
11 za, protiv niko. Znači, Đorđe, šta ti kažem, bit ćeš izvestilac. To je to. Pa to. Samo da vidim što se tiče druge tačke. Da. Druga tačka, utvrđivanje predloga odluke o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Lazarevcu. Obaveštam vas da je predsednik Prekršajnog suda u Lazarevcu Milica Živojinović uputila dopis 118/676/21 od 15. aprila 2021. godine, kojim traži da Narodna skupština donese odluku o prestanku funkcije predsednika suda na lični zahtev u skladu sa članom 74 stav 1 Zakona o sudijama, te je potrebno da odbor utvrdi predlog odluke i dostavi ga Narodnoj skupštini usvajanje. Otvaram raspravu, ako neko ima nešto da kaže, neka kaže. Ako nema, zaključujem raspravu i predlažem da odbor utvrdi predlog odluke o prestanku funkcije predsednika Prekršajnog suda u Lazarevcu. Stavljam na glasanje ove predloge, molim članove i zamenike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Udovoljili smo gospođi, 11 glasova za, niko protiv. Konstatujem da je sa 11 glasova za odbor prihvatio navedeni predlog. I ovde ja, gospodina Đorđa Dabića, predlažem kao izvestioca. Stavljam na predlog, stavljam ovaj predlog na glasanje. Zaključujem glasanje. 11 za, protiv niko, uzdržan niko. To bi bilo to. Eto, usvojili smo, Đorđe, da si i ovde izvestilac. Zaključujem 15. sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu.